Jedno od još neotkrivenih mesta u Srbiji je i selo Dulane kod Kragujevca, koje svojom autentičnošću, ali netaknutom prirodom i pejzažima, privlači domaće turiste iz različitih krajeva Srbije. Selo se nalazi na 20 km od Kragujevca. Netaknute prirode, poznato po najvećoj klisuri u Šumadiji i najvećoj nadmorskoj visini na kojoj se pruža Dulenski crni vrh. Selo ima 10 vidikovca od po 700 metara nadmorske visine, pa Dejan Milenković, predsjednik mesne zajednice, koji je odrastao u Nemačkoj, želi samo jedno, da od rodnog sela i zavičaja napravi raj za turiste. Bili smo na podu, nikad selo gore nije izgledalo u istoriji. Sve je bilo ruinirano, prokišnjavalo, sve naše glavne institucije, poput doma, škole, prodavnice, mesne zajednice. Sve smo to sami od naših ruku obnovili. A to je prvi dio naše, moje vizije, što mi je u planu da ovo selo oživim. Dobro, najprve da kažemo da ste vi rođeni negde daleko, van granica ove zemlje, u Nemačkoj. Da. Da ste tamo odrasli. Da. I otkuda to da se vratite u Srbiju? Kad svi žele tamo da odu, odakle ste vi došli? Pa ima tu više razloga, znate. Prvi razlog, to je moja dedovina. Mi Milenkovići smo stigli još pre 200 godina odavde u selo Dulene. I žao mi je da izumire. Izumire ovaj kraj. A kao drugi razlog prepoznao sam ovu turističku destinaciju. Jer šta bi jedan Nemac uradio od veličine grada Kragujevca od 200.000 stanovnika sa jednim selom u opštini koji ima najveću planinu, jedan od najvećih vrhova opštine Kragujevac, to jeste Dolenski crni vrh, najveću klisuru Šumadije, je ovo Dulensko jezero koje je nažalost nestalo, koji nameravamo da povratimo. Imamo nebrojne klisure, nebrojni potoci, upravo ovo je reka Dulenka koja je nekad napajalo Dulensko jezero, ona izvire po imenu, čujete već da ona izvire u našem selu gore na 780 metara nadmorske visine na gomile i kroz 12 potoka koji se ulivaju u tu reku koju čini Dulenka, postane ta reka Dulenka. Inače, rekli ste jezero. Jezero je bilo koje površine? Ja znam otprilike dubinu, 6-7 metara je bilo, a površina... Ovdje kod same brane je bilo 7 metra, a bilo je nekad oko 250 do 300 metra dužine i širine sa 100 metra. Pravljeno je za tom namerom, napajalo je grad Kragujevac sa vodom. Ovdje preko brda imate Grošničko jezero vodojažu koje je napajalo Kragujevac i kad tamo zahvali voda, odavde se sa pumpama vodala, sa pumpama terala voda kroz brdo u Grošničko jezero kad tamo bude manjak vode. Kad se pravilo Knjićko, ono Gružansko jezero, ovo je izgubilo, kako da kažem, interes i to je zapostavljeno, nažalost. To je jedan bio biser grada Kragujevca i tu je brana još. Mi smo vi pre dve godine obnovili i ovdje ne vidite sad sa brane, ne može da priđemo, jedan mali dio jezera smo povratili. Ali imate naše obećanje, evo prvi dan i sunca kada granu, kada dođe proleće, tu smo. Konačno da me poslušao jedan gradonačelnik, znači neodgovornost je bio prvo institucije grada Kragujevca zadnjih 40 godina da se nije spasilo to jezero. Sad imam konačno nekog gradonačelnika koji me poslušao, koji je vidio našu viziju
i čekamo sad lepi dani i vodovod je dao saglasnost za koju se naš gradonačelnik Dašić zalago da povratimo to jezero. Malo kroz državu, malo kroz opštinu i to će da bude onda opet jedan pravi biser koji će da Mami turiste na kraju krajeva. Da, pa to je naša vizija. To će da oživi naše selo bukvalno sa ribolovcima, sa kupašom. Tu se naša deca kupaju, inače leti, imate dva bazena, to dva vodopada. Jer voda leti nije hladna? Pa jeste, zavisi. Ali ima oni najhrabriji koji se kupaju? Ima. Jezero i za reku Dulenku smo čuli. A kako to vikend naselje vi pokrećete? Pa tu je naš čuveni Dulenski crni vrh koji je jedan od najvećih vrhova Šumadije, a najveći vrh grada Kragujevca. Gore smo napravili već 7-8 vikendica i to se pojavili iz Holandije, iz Beča, iz grada Kragujevca, iz Vojvodine. I tu nameravamo sad i tu nas gradonačelnik podržao sa projektom da dobijemo put do Dulenskog crnog vrha. To je naravno sve, to traje, to ne može od danas na sutra. Dobro, ali bitna je i strajnost i želja i volja da se uspe, a vi je imate. Naravno, zato sam se i vratio i osetio sam ovaj turistički potencijal koji ima selo Dulene. Da li vi dajete tada po povratku, da kažemo, nadimak selu Zlatiborski, ne, Šumadijski Zlatibor? Naravno, Dulenski crni vrh je vazdušna banja, tu se ukrštavaju naši vetrovi i kroz moju inicijativu bili su mnogo medije ovde. Prate me već 13.000 ljudi na društvenim mrežama. Imamo interes od Vojvodine, pa bukvalno do juga Srbije. Dolaze turisti iz Vojvodine? Dolaze, jedni su već kupili kuću ovde. Sviđa im se? Kako da ne, njima kad dođu ovde kažu to je kao more. Ali treba još uslove da stvorimo. Znate, ja sam kad sam došao ovde, bilo je selo totalno ruinirano. To je procedura od 10 godine, ja sad ovo radim 4 godine, ali konačno sad smo došli do toga da polako probivamo led. I da selo se podiže. Da. Koliko selo, oko stotinak stanovnika ima danas? Ima više. Tu su negde stotinak stanovnika. Ali vaš prvi zadatak škola bila? Školu, pa krenuli smo nula, od to škole smo počeli da je obnavljamo, pa smo prešli na dom, pa na mesnu zajednicu, pa na prodavnicu, kao što sam spomenuo, sve to prokrišnjavalo. Mi smo to od sami svojih ruku obnovili i tu sam veoma zahvalan mojim Dulencima što su stali uz mene. Uložili smo preko 1.200.000 dinara sami od sebe, od naše muke, od našeg znoja, sve smo obnovili, to se pročulo brzo. Od stotina kuća koje postoje, najmanje njih 80 je starogradnja. Kad kažem starogradnja, početak 50-ih, 40-ih, pre drugog svetskog rata. Ne, imamo i kuće najstarije od 19. veka, pa početkom 20. veka. Retko koje selo ima tu autentičnost da su toliko nebrojne blatare ostale u našem selu. Imamo sve, i klisure, i tu autentičnost, i planine, i reku ovu koja je izvira ovde, koju još povratimo jezero. Ja se nadam da probijemo konačno led. I da ovo selo postane turistička okosnica grada Kragujevca, Šumadije. Ne samo grada Kragujevca, znate ja. Pomoravskog, Šumadijskog okruga. Ne, ja pričam perfektno tri jezika, ja sam rođen u Nemačku, ja ovde nameravam da uvedem ljude iz cele Evropske unije. Ja reklamiram moje selo širom Evrope, po svim forumima, po širom Srbije. I sad se već javljaju ljudi iz Evrope. Kad ovo sve uradimo što sam ja rekao, onda se nameravamo i da vratimo ljude iz Kragujevca, mi Dulenci. Kao što imamo ovde nesreću da imamo 100 stanovnika, kako imamo sreću da su svi Dulenci se naselili u jedno naselje Beloševac koje je vrlo blizu odavde u Kragujevcu. Tako da verovam postepeno da vratim ljude iz Kragujevca, Dulence ovde, da obnove svoje kuće za turizam, da vide da od Dulena može da se živi od turizma. I nije na džabe Srbija kom već izabrala kad je saznala od nas od 10 najlepših sela u Srbiji. Znači tu ima nešto. I za kraj još jedno pitanje.
Šta je vaša konačna vizija ovog prostora, ovog sela, ovog predela? Da oživimo ovaj deo Srbije od izumirenja, jer naša sela nestaju. Ja molim sve Dulenjce i sve naše pratioce iz Kragujevca da to shvate, da ovaj deo izumire, imamo sve što nam Bog, tako nam Bog dao, voda, da oživio. Izvor života. Izvori imamo preko 50-ak, ako ne 100. Samo to nije iskorišćeno. Ja sam prvi došao, eto, tako se desilo, koji je video ovaj potencijal. I kad to sve oživio i malo nam država pomogne, vama, ja sam tu da radim oko 24 sata. Ja živim za ovo. I neću odustati dok dišem, dok ovaj kraj ne oživim. Jer ovaj biser, ovaj je jedan biser Šumadije, ponavljam, najveća klisura Šumadije. Pa evo, snega 6-7 km odavde nigdje nema, a ovdje snega. Kad se došli, vidjeli ste u Kragujevcu, Jagodini, nema snega ovdje. A tu je, na dohvat ruke. Pa, to je, ne moramo mi Šumadinci dijemo ni na Zlatibor, ni na Grzu, ni na Kopaonik, mi imamo sve ovdje do pred nosom. Za selo Dulene i novi život Dulena, Dejane, svaka čas i nastavite tako. Hvala, dobro nam došli i za par godina ja vam garantujem da... Da ne prepoznamo ovaj kraj, jel važi? Tako nešto će da bude. A život meštana Dulena zimi posebno zanimljiv. Kada padne sneg, hteli ne hteli, upućeni su jedni na druge i na grejanu rakiju. Nemam neke ruka, vidite. Zagasio sam špored? Zagasio sam. Izvolite. Šta je ovo, Smederevac? Ne bre, Alfa. Alfa? Alfa. Otkuda vi u Dulenu? A, rođen sam tu. Ceo život u Kragovicu, pa onda... Ne, ceo život, 40 godina u Kragovicu, radnik u zastavi, i sad sam u penziji, imeno 17 godina, i vratio sam se na svoje ognjenište, gde sam rođen, tu ću i umrem. I to je to. Nostalgija veže. Dobro, čuli smo u selu da nema boljeg majstora za grejanu rakiju. Je li to tačno? Pa, tu treba i kvaliteti rakije, ali treba i onaj ko greje, da zna šta greje. Da je ono ništa kvalitet, nego da ga postrekne da bude bolji. Šta je tajna, sem toga? Pa nije tajna, ni nikakva tajna tu nema. Znači, mora dobra rakija, dobro grejanje. Znači, da usladi šećer, jačinu i slast. Sve to? Sve to. Kako je živjeti ovdje zimi? Vidimo sneg svuda okolo. I kad ga nigde nema, ovdje ga ima. Slušaj, lepo je živjeti, ako ima onaj čim da živi. Znači, treba da imaš mogućnosti. Znači, ako se ne baviš, ako nemaš primanja, mora da imaš stočarstvo ili voćarstvo ili poljoprivredu. Ako nema, to ništa on ne može da živi. A ja mogu da živim. Imam i jedno i drugo i treće. Imam i penziju i dobro imanje, i voće i povrće i njivu i sve. Pa pogledajte pasulje ovdje. Ovo niste vidjeli. Ovo će možda bude za vas nešto novo. Pogledajte. Koji to pasulj? To sam dobio sem iz Francuske. Znači, francuski domaći? Ja. A ja sam nastavio se gajanjem, eto, vidiš, to se isplaćuje. I kvalitet. Ovo niste vidjeli nigdje. Je li to uz one pritke? Uz pritke, evo, tu imam njivu. I koliko to rađa? Pa, on je osjetljiv na sušu. Na sušu. Znači, on mora da se poliva? Ne, možda ga polivaš, možda mu držiš mrežu, ali ne možeš plod. Jer znaš to, kad preko 30 temperatura, on obmetne, kako kažem, zametne, ali suši se. Ali zaista je interesantno, ovo nismo vidjeli. Da su... Ja. Domaći francuski pasulj, ja, u Dulenama. Ja, mešavina sa Francuzim. Svašta nešto ima. Ne, svašta nešto, ali kočiče koji ima 80 godina. Ali kažem, gle, imam ovdje momaka, rekao sam i prethodno, možda mi bili sinovi, ali ja se njima ne podajem. Oni su svi zavisni od mene, ja od njih. I brži i sposobniji i udarniji od svih njih. Oni zavisu od mene, ne ja od njih. Uvijek godina. Kako to? Pa lepo. Zato što su meki, mlitavi. Ili nisu ono što kažu pućeni u život ili rad. Možda uzmu flašu pa ne znam. Ja bre, pa flaša je najomiljenija stvar. To je najveće bogatstvo. Hoće se ljute kad bude čuli. Pa dobro. Ba, sad? Ja sam i ilustrovao jednu priču tamo koju smo razgovarali. Kad sam rekao, oj Dulene selo moje milo. Znaš li šta si ti nekada bilo? Oj, Dulene, selo moje malo, znaš li šta si ti nekad imalo?
i malo si iz svega i dosta, sad samo na starcima osta. Zadesi te zla sudbina taka, imaš mnogo starijih momaka. Momci piju, toga se ne stide, a devojke uopšte ne vide. Momci piju i to im je mana, najdraže im je flaša i kafana. Selo moje, najmiliji u svetu, mnogo tvojih ti imaš po svetu. Otišli su, niko ne zna kada, umorni su od teškog rada. Otišli su da su bogate, brzo pomru kad se kući vrate. Selo moje, šta ćeš meni dati, sve se bojim da ćeš i nestati. Bravo, vi ste to napravili, vi ste stavili. Sve je to moje, ja mislim da je to suština i ništa drugačije. Dobro, jeste pisali još nešto? Ne, ima to neke. Vam palo, to zapamtim. Čekaj, ima neke stvari, ali to... Šta sad? Ne, bre, ali kažem, još to nije ušlo u javnost. Jel nije za javnost? Ne, nije, nego nije. Niste još onako branili? Nije dospjelo do javnosti. Nije dospjelo. Možda ću... Ajde da vidimo mi, a šta imate ovdje? To je soba tamo, gostinska soba, to je prepuno. Gostinska soba, pa dobro. Da, bre, pogledaj samo. Ja ne znam šta ne. Kavurma, svašta. Imaš to ćeš. Dva zamrzivača mesa. Mene više pojede kuća i mačka nego što pojede porodica. Mesa. Kako to? Pa to je pa prepuno, ja sam prepuno. Pa vidimo imati suhomesno to pripremljeno. Što hoćeš imam, ja ne znam šta nema. Evo. Za svaki slučaj zima duga? Koja zima? Za mene nije. Pogledaj, to je prepuno. Pa šta radite s tolikim mesom? Bacam. Kako to? Evo, gledaj. Evo, otvorit ću i drugi zamrzivač. Ne, morate drugi, nismo popisna komisija. Ne, bro, kažem šta ima. I konačno dođe smo da vidimo tu tajnu vaše grejane rakije o kojoj svi pričaju ovdje u selu. Pa nije to tajna. Ajte da vidimo kako to ide. Čekaj, po čemu bi tajna bila? Znači staviš rakiju, ali dobra, nema dobre rakije, grejane rakije bez dobre rakije. I da ti kažem, a inače ne možeš ti da napraviš dobru kuvanu rakiju od loše rakije. Nikakve tajne. Ajde da vidimo kako to izgleda. Ne, sad ćeš da vidiš. Znači, dobra rakija. Pa to malo ima, šta je to? Pa moram da im da točim. Pa ajde da vidimo, gdje se toči rakija? U podrumu. To je dole negdje? Dole, ajdemo da vidimo. Otključavamo podrum. Tu smo. Slab cug. To ne pijeme rakiju. Kako ne pijete rakiju? Ne. A grejanu? Grejanu pijem. Pa kakva je razlika sad između ladne i ove? Pa to je retkost. Da ste znali da dolazimo, vi biste to uvežbali. Niste bi ni vi nemi da točenje rakije. Pa ima vazduh, izgleda u crevu. Ne, bro, će da progura, valjda. Živa muka na točiti rakiju u duvenima. Nije. Taman. Moro, kreneš crevo tamo. Znate, vi rekao se da ne pijete, izgleda da vi niste navikli da praznite, pa zato problem. Mi da pijem. Evo, krenulo. Mi da pijem hradom. Mučki. Evo mučki krenulo sada. Ovako rakiju ne da nađete nigdje. Evo vam jabuke, kolačare, ove brekožare. A zbog čega takvu rakiju nećemo da nađemo nigdje? Pa ne peče nikog takav kvalitet. Jel imate vaš kazan ili? Ne bre. Jel sad su sve ove rakije uplemenjene, ove šljive oko plemenjene, te ranka, te ova bre, djavolja. Rodna, Janka, Maka, sve to džemerike. Čačanska, rodna, ja, rana. Ja, brate, sve to ne daje ovaj kvalitet. I nema teorije. I zato na rakija koju probao smo po dolazku. Ne, bre, pa to je to. To je to. A kako ne pijete ladno, a pijete vruću? Ništa mi tu nije jasno. Od 89. ne pijem i ne pušim. A pijem vruću, ali kad? Kad se pojave gosti. Ja, brate, kao ovo što ste vi danas došli. Pa s vama bi popio, pa jako i ne valja. Pa daleko od toga. Ne. Evo gledajte. Ja mislim da je to dobro. Pa bolje ne može. Mislim, ne treba više puniti. Poće toliko rakiju da popije. Moće pijemo, bre, od čega ste došli. Redko dolazite, ako treba brzo da odete, to nije rešenje. I loše da pričamo kad se vratimo. Mora da budemo zadovoljni, ja od vas i vi od mene. Tako je. Će prati. Gotovo, ne morate baš do kraja.
Mada vidim da niste cicija. Kako nisam ja kukavica? Evo je najbolja ranka u Šumadiji, ranka koju snimamo u selu Dulene kod Kragujevca. I ja naravno pijem i vruću i ladnu, pa ću da probam da vidim ova ladna kakva je. To ne piješ nigdje. Uleg za dušu, ova ranka. Meni odmah dođe nekako da prilegnem negdje. To nema nigdje, to je žutilovo. Svuda sam probao vino, a ovdje baš u ranku. To je Dudovi Burići i Bagremovi. Ništa, idemo da kuvamo. Priči nikad kraja. Ajde. A emisija ide dalje. Vidite te bačve. Pa to dok vaš otac bio živ, čini se da je bio on domaćin. Znači 5000 kila jedna. A sada? Da se puni to? Pa ne, bro, to je sad puno kukuruza. Ne beri, pa što će mi? Znači, kom treba? Više niko ne peče. Spremate votku da pravite? Ne, bro, daleko toga. Ne. To je moje sve to što vidiš tu. To je panorama. Lepa panorama odavde iz sela. Je lepo. Evo komšije. Dobar dan, dođite. Dođite. Uglavnom stari ljudi živela. Pa sve nas Burića su tu najmlađi ovdje. Vi ste najmlađi? Najmlađi smo nas Burića. Koliko godina imate vi onda? Ja imam 84 godine i peta. I peta? Da. Ušao sam u peta. Veliko to životno iskustvo imate za sobom. 31. godište, računajte. Šta ste vi radili u životu? Gde ste bili? Šta ste činili? Radio sam do 71. godine tu na selu. Pa sam radio 25 godina u Filip Krajić. I otišao u penziju i vratio sam se ponovo ovdje. Tu. Kaže da uglavnom to reče vaš komšija Zec gde se rodi tu. To je tačno, da se kod tulipše, to je jasna stvar. I šta sad radite ovdje na selu? Kako? Krckate penziju? Čuvam ovce penziju, imam čuvam ovce, zanimam pomalo, eto, drva i to. I sad ovako zimi kad padne sneg, malo na grejanu, malo na ladnu. I sobe, kod ovac, od ovac u sobu i to ti. Ali malo, biđe ti komšiluk. Pa koga biša nazvići sam. Mogu nešto da vas pitam još? Jer korona vas nije omela da se družite. Ne. Je li ima koronu u selu? Nema, još ništa kod nas. Ima van sela, od nema. To je najbolje selo u opštini Kragovica. Najbolje selo. Vidimo. Pet puta autobus imamo danas ovdje. Pet puta dnevno? Pet puta autobus. Malo li je to? Ja ti kažem, pa ću kažem, imaš ujutru u 4:30, dolazi ovdje. Pa dolazi u 7 ovdje. Pa dolazi u 1:30 tu. Pa dolazi u 4:30, u 4:30, pa doleć u 9:30 se vraća odavde. I konačno dođe smo do toga da pravimo i tu vašu čuvenu, nadaleko čuvenu, grejanu rakiju. Šumadinku. Šumadinku. Da vidimo kako to izgleda. Šta je suština? Suština je 50% rakije, 50% vode. Vi to imate tu merku? Ja, ali gledajte, ali mora da bude rakija 25 stepeni. Ne, u stvari 25 gradi. Znači, meku greješ na 12 gradi, a ljutu na 24. Evo, gledajte. Znači, koliko stavim ljute, toliko 50% vode razložim. Evo, 2, 3, 4. Dobro, ovo je pokazna vežba, nećemo baš sad. 5. Znači, stavim 5 vode. 5 vode. I sada, znači, sada ide voda? Ide grejanje, šećer, voda. Kako do vode da dođemo? Povučeno, voda ima. Topimo sneg ili točimo? Ne, bre, imam tu, bre, voda. Evo, bre, voda. Ova voda, tu je... Kisela voda u golom. Ne, kisela. Ne. Nego, da se ne bi voda je tu, a da ne bi sad u ozirenju vruća bila. Znači, predstavljamo... Izvorovač. Voda, izvorovač. Da bome... Ili, gledaj, 1, 2, 3, 4, 5. Znači, to je prati 1:1. I sada? I staljamo na šporet. I staljamo 5 kašika šećera. 1, 2, 3, 4, 5. Znači, gledaj, tu je 10 čaša rakije, 10 vode. I 5 kašika šećera. Da bom. I kuvamo sada. Kada se zna kad je skuvana? Sa, samo ti uživaj. Pa da su kuva, evo. Ima... Alfa radi. Alfa radi, ja radim rakija. Hoćete da poklopite sad on s nečim ili... Može i to, ali i ne mora. Ali za svaki slučaj.
E sad izvolite, sete, popijte, treba još nešto. Ne, mi ćemo čekati ovu grenu pa da ocenimo, jel može tako? Može, kako ne može. Pa bila je ona na sajmu u goru. I tu ste bili? Nego. Ali ona je i dobila svoju ocenu, dobila diplomu. Diplomirana kuvana rakija. Ja, brate, kuvana rakija, Drakče Dulenac. Drakče Dulenac. I evo, dođe vreme da probamo vašu grejanu rakiju. Pa ne da pijemo, nego da damo ocenu njoj. O kvalitetu rakije i o kvalitetu domaćina. Ajte da vidimo. A domaćin sam ja, a vi će da kažete poslednju reč. Mene zadovoljava, a ne znam kako će, šta, koju ocenu ćete vi da date. Evo. Dobro, ne mora puno meni. Dobro. Pijemo na daleko čuvenu grejanu rakiju iz sela Dulene. Od šljive Šumadinke. Koja je stara 16 godina. 16 godina stara. Ajte, ja. Živjeli, da ste mi živi i zdravi. I daj Bože da se sastavljamo i okupljamo. Ali ja kažem vama, neka vam ljubav bude stvarnost. Neka vam zdravlje postane trajnost. Neka vam ljubav bude želja i da se puni svaka vaša želja. Čuli smo da ovde selo do pre neku godinu bilo maltene zamrlo. Jeste. Kada zahvaljajući tim Dejanu, predsjedniku mesne zajednice, on je polutan. On je, ono što kažu, kombinacija Dulenac-Nemac. Kako to? Pa lepo. Još se i rimuje? Ne, bre, da vam kažem. Jedine smo mi mesne zajednice, možda u Srbiji, koji smo uvezli mesnika mesne zajednice. Ali kažem, on je žrtvovao... Iz Evropske unije? Ja. Čekajte, vi počinjete ko Nemac, ja... Ne. Lichtenstein. Počinjemo od njega, kažem šta je njegovo. Mnoge su stvari bile dok je on došao napustene i zapustene. On je mnoge stvari, ono što kaže, obnovio, probudio. A to ima mnoge stvari da... Šta je sve to uradio? Uradio je prvo, da vam kažem, uradio je prvo spomenik borcu, koji se borio protiv okupacije, a on je kako se zvao? Oto Sepp. Oto Rino Sepp. Drugo, uradio je, podigao je, na primjer, spomen ploču Srbima koji su izginuli za odbranu, ono što kažu, Srpca. Od 12. do 1907. To niko nije uradio. Znači, mnogo stvari osvežio, ne samo probudio, nego je osvežio. A to ni jedan do sad nije uradio. Škola, put. Pa i mesna zajednica cela. Jel ga podržavate vi? Nego, ali ima koji su, ono što kažu, imaju suprotna shvatanja, a ti su neprijatelji, jako su moji seljaci. Neprijatelji razvoja Dulena? Ne. Nisu, ali kažem, nisu za njegovu, ono što kažu, soluciju. Ja kažem, on je žrtvovao sam sebe. Ne znam zbog čega. Šta ga je navelo to da dođe? Ne razumem. Ali kažem, na stali ja njegova ne postoji Dulena, postoji njegovih roditelja. Ali on je prevazišao s njih, on je žrtvovao sebi i policu da bi, ono što kažu, uradio za Dulene, što niko do sad nije uradio. Niko. Umesto Baden, on izabrao Dulene. Ja, brate, ja ne mogu da shvatim, ja sam Dulenac, ali nikad nisam takav pobornik bio kao što je on. I niko nije bio do sad. A kažem, kamo sreće, svi koji su Srbi u dijaspori, da 1% ulože kao što je on uložio, blago bi nama bilo. U Dulenu smo snimili još jednu starinu, Živadina Alempijevića. Čika Živadine, evo nas ovde u Dulenu. Da. Lepo selo, šumadijsko selo. Planinsko selo. Pa i planinsko selo, da. Između nekoliko planina smešteno. Da. Najveći vrh u Kragujevcu... Crni vrh. Crni vrh ovde vaš. Da. Ali pre nego što počnemo razgovor, nešto vam ispalo. Nok. Jel ovo za samoodbranu? Da. Mora se... Kakva ovo britva? Pa, tako je, za ovce, sećemo kanat. Da ima za svaki slučaj? Da. Koje ste godište? 400. Pa vi pamtite svašta? Pa, još sam, hvala Bogu, pametan. Gde ste radili, gde ste proveli život? Nigde, na selu sam. Tu, selo Dulene, evo, tu živim. Evo mi to, ovo mi sna, što dolazi ovde. Kakav je život nekada bio u selu? Bio drugši mnogo. Nije bilo ove pakosti, kao sad što ima u selu. Mnogo je sad zavladao pakos. Zašto? Mrzi svaki svoga. Komšiju mrzi, ona ga mrzi. Nema sad... Jel se prijavljao u komunalnoj inspekciji? Ma nema to da prijedeš nikad. Tako ti je to. Koliko ljudi nekada bilo ovde? Malo puno selo naroda. Malo ko je za koliko.
Sad nema. Bila je škola, verovatno. Ovo sam ja učio školu. Ovde, gde sam sada? Sad sam, niđe sad sam kući. Dobro. Škola, koliko imala đaka? A, imala 130 đaka. 130 đaka? Da, kad sam ja išao u školu. Pa to tri fudbalska tima. Malo naroda mnogo. Te, šta ćeš, eto sad. Kada ste vi napustili selo? A pa nismo napustili selo, tu živimo. Ali gde ste radili, gde ste otišli? A nigde, nigde, poljoprivreda. A vi niste bili u zastavi? Ne, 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 imamo seljačku penziju. To smo dobili. A šta ste radili od poljoprivrede? Eto, sijemo kukuruz, sijemo pšenicu, kupus, papriku i eto, tako očito. Pa jel može to da uspe ovde u ovim Kako gradima? Da ne može? Kupus, dobar rođeva, i to čist kupus. Šljive, evo, nabrao sam šljive 10 burića, ja i sna, i sin. Kažu da ovde najbolja šljivova rakija. A pa nema, bolja rakija od šljivovice. Jel ranka, šumadinka, kako ne, je to? Ne, mađarka, mađarka. Mađarka? Mađarka. Ovde još sarinska, ima mađarka. Sarinska šljiva. I ima mađarke ovde? Ima još. Pa ima, eto. Najbolja rakija od mađarke? Ma nema bolja rakija od mađarke. Ja sam pio i od ranki i od mađarke. Dobro. Ali ne znam što mađarka nekako lepša. A najbolja šumadinka rakija. A ona, koja je to rakija? Pa to je rana, crvenka. Crvenka. Ona stiže prvo. Prvo stiže džemerika, pa šumadinka. Pa li imate šumadinke ovde? Ima rasade koliko hoćeš. Pa nema koji da sadi. Jel se i ona podbira ili mora da se trudi? No jok, jok, ona kad stigne, obereš je i u bure i peče rakiju. Najbolja rakija šumadinka. Od šljive šumadinka? Šumadinka, crvenka. E sad da vas pitam nešto, pijete vi? Ne, ne pijem ništa. Nikada? Ne, pio sam pa sam se perisao. Šta ste perisali? Pa brisao sam bruhasto, vam prstu. Kroz bršiku sam se perisao na 2 godine. I tada batalili? Ne, sad ništa, samo čisto vodim, neki sok. Jel vataju malo zazubice kad drugi pio, vi gledate? I bre, pa mene krivo, oni pio, ja ne mogu, ne smijem da pijem. A volili? I bre, kako da ne volim. Jet. A kada ste pili, koliko ste mogli da popijete? Pa, popio sam po 3 piva, kad, kad. Pa to nije ništa. Pa nije ništa. A vino? Pa pio sam njega, slabije. Ali sad ne smijem da pijem. A rakiju? Sad ne smijem ni rakiju da pijem. A koliko ste pili rakiju? A rakiju, pa dobro, nismo brojili to. A to se ne broji? Ne broji se. To ima. Se krene od jutra pa do mraka? Da vome. E, moram da vas pitam i ovako, znate zašto? Vi radite sad, rekli ste da se bavili poljoprivredom, kopa se kukuruz, radi bašta, pa to mora malo osveženje, a, pa mora snaga rakija, na usta. Mora rakija. Pa malo. A najpre su ljudi pili samo meku, nisu pili ljutu. Ljutu. Dobro je tako bilo. Koga imate kući? Snao i 2 sina i 2 unuke. Pa super. Pa nema jači udulenu od mene sa radnu snagu. Koliko zemlje se radi? Molim? Koliko zemlje se radi? Ma nema sad ništa sijanje. Sad ovladale divlje svinje i srne. Sijao sam po vagon pšenice, ovsa sam sijao, kukuruza, sad ništa ne smijem da sijem u brdo. Pa gde su ti lovci? Šta rade lovci? Ma ne smijem da oni dobiju. Ma oni ne smijem da dobiju. Mora da oni vidu po 3... Nije u grupi, pa onda je da ubiju. Dobro, ali vi ako vam naprave štetu, imate pravo i na... Da, dva puta sam naplaćivao, treći put nisu mi dali ništa. Dva puta sam se žalio u dolu lovačko društvo. Kaže, zagradi njivu. Što da zagradim ja njivu? Od moje sijen plaćam porez, mučim se orem, sijen, djubrivo, ono sad više nema ništa. Sad na pijacu. Kaže, skupo, pa ko ćeš, hoćeš, ko nećeš, idi dalje. Tako mu je to. Gde ste služili vojsko? Ja bio sam prvo u Cijelju, pa posle sam bio u Puli, na moru. Sve tamo, ovaj... Na moru. Sve ovaj bivši deo nekadašnje države? Da. Tam sam prvo 23 meseca. Gde vi na moru ovde? Ne znate da plivate, ni šta? A ne smijem. Probao sam tamo, ja sam se udavio. Kako to? Pa je, duboko more. 23 meseca sam služio vojsko. 23 meseca? Da. Pje, šta ćeš? A kad ste se oženili onda? Ja u 17. godini. Pa bravo, svaka čast. A sad... A ovima momcima, sad po selu i 56, ma rano. No ima i 60 godina, pa ne znam, nema pojme da se žene. Ali neće ni jedna. Šta im je? Ali neće ni jedna na selo, da tebe krenu. Ne, to je sad je najteža ženitba.
što možda postavi. Sve kako hoćeš, možda nabaviš sve, ali za ženitbu je teško. Pa kako ste se vi oženili? Pa nisam ja ni pitao, samo smo ti išli i sveli devojku i ajde. Šta je rekli, ovo ti žena? Da. Pa možda bolje to vreme da se roditelji vrati. Roditelji kaže, ej, hoće se ženiš, hoću, ajde, ideš. I roditelj kaže, ajde, udaj se za ovoga dečka, idemo dalje. Pa ko je to bilo najprije? Ljubav dođe tek u braku. Da. Selo ima i lovačku sekciju, lov na divlje svinje, posebno je njenim članovima zanimljiv, ali i druženje posle lova. Sa nama ovde u Dulenu i predsjednik lovačke sekcije u selu, kako se zovete? Zovem se Goran Marković, inače predsjednik sekcije Crni vrh, naseljenog mjesta Dulene gdje se trenutno nalazimo. Koliko vaša sekcija ima lovaca? Sekcija kao sekcija ima oko 80 članova, a naseljeno mjesto Dulene je 35. Šta se ovde lovi? Da li samo zimi ili ima lova i ujesen? Lovi se pretežno, evo sada, divlja svinja. Inače imamo od divljači zec, lisica, srneća divljač, mada to se lovi mahom s proleći kada je sačeka. Vidimo ovo Motorola radi? Da. Hoćete da isključite pa da nastavimo? Naravno, naravno. Da ne bi ometala naš dalji razgovor. Redu. Vi ste sad to ukratko sve pomenuli, ali ajte da vidimo sa kolikim lovnim terenima vi raspolažete ovdje Dajbar. Pa, naseljeno Dulene na raspolaži se nekih oko 2500 hektara. To uopšte nije malo? Pa nije. I sve je uglavnom brdo, šuma? To, sama nadmorska visina kaže da je to brdsko-planinski kraj. Ima li ovdje predatora? Imamo, u zadnje vrijeme nam se pojavio šakal, u najskorije vrijeme čak i buk. A šta je s onom pričom ovdje iz okoline Rekovca, medved, mečka? Pa znate šta, to je ono što kaže možda i rekla i kazala. Ja iskreno nisam vidio, pričali su ljudi, su nalazili tragove i tako. Ali... Koliko lovnih dana imate zimi otprilike? Pa slušajte, u suštini to je svaka nedjelja kad dođe taj lov na divlju svinju, onda ide malo i češće. Kakvi su rezultati ove godine bili? Pa u odnosu na prošlu bolji smo. Je li to zbog snega koji danas pada? Pa u obalu da. Kažu da lova na divlje svinje nema dok ne padne sneg. Pa za one loše lovce je tako. Za one dobre nije potreban sneg. Znači nije potreban sneg. Hajde još nešto da vas pitam. Je li tačno što ovi kažu u selu, stari lovci, praznik u selu kad se ubije fazan? Pa iskreno kod nas fazan se ne lovi jer on ne obituje baš na ovom području. Interesantna je nadmorska visina, 400 nešto metara, je li tako? Od 400 i nešto pa dok nekih 700 i nešto, tu je. Snega nije bilo, kako on utiče na divljač i da se razmnožava i da opstane? Pa što se tiče snega, mi kao savjesni lovci smo uvijek tu da priteknemo u pomoć samo i divljači, znači iznošenjem hrane, što zrnaste, što sena, soli, tako. Svinja se lovi do? Svinja se lovi sada do 31. januara. I to je kraj? Odnosno dok se ne ispuni kvota. Šta je s ovom kugom koja se pojavila? Pa mi imamo sreće da to nas nije dotaklo sad. Nadamo vidimo se da neće. Već je prešla Dunavu. Približava se, ali nadamo se da to neće kod nas. Hoće li to uticati na lov? Kako ne, utiče će samo brojnost divljih svinja. Znači smanjit će broj. Kada padne prvi sneg, dva vatrena sokola, pa se sankam noć i dan. Ja upregnem konja dva vatrena sokola, pa se sankam noć i jer nije ili ne, nijedenoj se ne ruha.
svako je blagi osne tam, poznaje mnje ili ne, ni jedinoj se ne ruga. I za kraj ove naše posete Dulenu, koju ćemo već sa prvim prolećnim mjesecima obnoviti, razgovaramo sa Nebojšom Petrovićem, koji konjima izvlači drva. Dobar dan. Dobar dan. Kako se zovete? Nebojša Petrović. Nebojša Petrović iz Dulena, ali tako? Iz Dulena, da, iz Republike Srpske. Inače sam ovdje već 30 godina. Čekajte, kako Dulene pa Republika Srpska? Tu sam došao pre 32 godine. Iz kog mesta u Republike Srpske? Iz Republike Srpske Srebrenice. To ona čuvena Srebrenica? Da, da. Preteko ste? Preteko sam. Kakav je život ovdje u Šumadiji? Pa dobro, tu sam, tu radim, iznosim drva usložno, radim, držim odavde od Gruže, tamo do Levča, tamo do Oparića. Tu sam, ženu, imam porodicu, troje dece i dvoje unučadi. Svaka čast? Da, hvala. Inače, vaš posao ni malo lak? Pa, nije lak. Rudnik, vidimo, pa ovo. Vidimo pastuvi, baš i nisu mirni. Da, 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 da. Odakle pastuvi, odakle? Ovo je čisto bosanski konji, brdski konji, ovaj, koji su predviđeni za samar, za tu samaricu. Inače i vuku, imam i kola vuku, rade u šumi, imaju, idu i trupce i tako. Jesu oni mirni ovako? Da, mirni, mirni. Nema potrebe da se plaši? Ne, ne, nema potrebe. Deca jašu, eto imam priliku da kažem, imamo, ko želi, ima destinacija, Tromeđa, Crni Vr, Glediće, Nadrlje, Siljevica, Dobroselica, to sve destinacija koja može da dođu da jašu Kragujevčani sa sviju strana. Svi su konji mirni. Kako sam vas razumeo, planinu ste zamenili planinom? Da, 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 baš tako. Kakav je ovaj šumadijski narod ovdje? Odlično, to je miroljubiv. Dobro, svaki čovjek je dobro došao ovdje, posebno ovo, planinski ljudi su dobri ljudi. Dulenci posebno. Dobroselci tamo, to su ti ljudi planinski, Gledići, Gledićanci. Je li žena odavde iz sela? Ne odavde, tu je iz drugoga sela tamo. A pa zato vi tako pričate, odakle žena otuda i rod. Baš tak, da, da, da. Dobro, se vraćate malo u Srebrenicu poslije? Pa idem tamo za Svetoga Nikolu, idem tamo. Tamo mi otac i majka, imam, moja majka je i otac bogati sa nama, imaju 6 sinova i 6 ćerki, nas 12. U svaka čast. 28, moja majka ima unučića. 28 unučića? Unučića, da. Pa to za Guinnessov rekord. Da, da. Dobro, šta kažu oni, kako ti je sine tamo? Dobro, preko Drine? Pa dolazili su, dolaze mi tu. Tako, dobro je, uglavnom, dobro je. Kad su živi, zdravi, mi smo. Dobro. E sad malo posao. Znamo da posao nimalo lak nije. Znamo sve šta morate da radite. Posao sa drvima, to je robija. Da, da. Pa evo da vas pitamo, kako istrajavate u tome? Pa znaš kako, mene ne zovu tamo gdje može da se, gdje mogu da dođu traktori i mašinerija, meni je sve tamo gdje ambis i gdje ne može se priđe, kozija staza. Znači ima negdje gdje moram dan, dva da provedem, napravim trasu da bi mogli konji da mi dođu dole, tamo gdje su drva. Opet nešto mora ručno, znači nije samo... Pa da, malo zakopamo put, malo prokrčimo, uglavnom konji, gdje prođe koza, tu i konji prođu. Dobro, i sada koliko jedan konj dnevno može da pretera drva? Pa 5 metara. 5 metara? Da. Znači 3 konja, 15 metara? 15 metara. Pa to ni traktor ne može? Pa eto, nomad sam bio u Nadelji tamo što sam išao iznosio neka drva i za dva dana otišao sam odavde ujutru i vratio se sutradan, 50 metara sam iznio, gotovog iznosa. Pa ko vam pomaže u tome? Sam sam. Sve sam? Sam. 15 metara? 15 metara iznesem dnevno, ali 50 sam, za 20, znači za dva dana sam iznio 50 metara tamo, ali gotova drva, jedan dečko isekao ja. Već umetrena? Da, samo sam ja iznosio i snosio na put da može kamion da priđe. I kakva je tu vaša računica? Pa dobro, ima, Bogu hvala. Ko će da radi, može se zaradi. Ruku na srce. Čekajte. Koliko vi uzimate za vašu uslugu? Eura, 8 eura. Po metru? Da, a ja kad sečem i cepam i spremam, 15 eura. Pa dobro, da. Svako tu nađe. E, može da se živi od tog posla? Pa može. Ja sam taj život odabrao i eto, može. A leti, kad dođe leto, vrućine? Pa poranimo, u 5 sati se ide i onda radimo do 1 sat, 2, posle ovaj, malo se odmari, opet posle od 5 sati, tako da... Uglavnom, radi se. Radi se, znači. I rad mora da pobedi, to da vam bude jasno. A šta kažu vaši ukućeni na sve to? Pa, deca sam iškolovao, zaposlio, dve ćerke sam poudavao. Uglavnom, sve to sa toga samara. Sa te samarice i od ovoga
leba. I dokle tako? Dok sam živ. Dok može? Da. Penzije nema i ne treba. Ne, bre, šta će, rad. Ja može da se nešto uštedi za te dane? Može, može. Pa da nije kafane i konobarica i pevaljke. Pa nemojte da pričate, da ima i ta razonoda. Ima i ta razonoda. A gdje je najbliža kafana ovdje? Pa sad trenutno na Rakalj. To je tamo prema Jagodini i prema Rekovcu. I imaju muziku i sve? Imaju muziku, da. I divnu gazdaricu. Pa gazdaricu smo upoznali, to delo onako pristojno, zaista. Vešalica im. Da, jako dobra domaćica. I atmosfera. Da bom. Gazda onako čutljiv, ima neke portrete tamo sa bradom i šajkačom. Da. Evo, pozdravljamo njihovom prilikom. Ovim putem da bome. Znači, može da se zaradi da nije kapije Levča i Raklja. Može. U Ratkoviću. Da. Dobra, a kako do hrane dolazite? Pa, odradim tu meštanima, oni imaju seno, ja njima snesem drva i tako, kompenzacija. Kompenzacija u vašem poslu. Njima trebaju drva, meni treba seno i to je taj. A rastanak uz pesmu Kuće male krečene u belo. Thank you.